Odah je prijatno. Ajde, lako noć. I slano i slatko. Idemo tamo zajedno. Gde ćeš, brate, da ideš? Idem. Gde ćeš, brate, sedi, odmori, brate. Pa, aj, ovo je za odeć. Slušenju, pa mora da ide. Ne, većali smo još sad. Ne, te kažemo idemo tamo, ali bolje ovde. Ma da, zaokupo sam se tek i ono da se ne preladi. Zabidala sam te, ajde, jedi. Čoveče. Šta je ovo? Šta je unutra ima svega? Šta je ovo? Jedi, jedi. Neki sir. Jaja, jaja si sad pržila. Šta će jaja pržila? Pa... Volim te, nego si ti debil. Šta kažeš? Hm? To što se čuo. Volim te, nisi ti debil. Rekla sam da te volim, ali si debil. A. Pa ja tebe volim, ali nisi debil. Znam. No šta? Znam, ne razumem to uopšte, ali neću pričam sad teške teme s tobom. Neću ni sad, ni nikad. Tako je? Da. Samo uživaj, samo budi normalan i to je to. Pusti me da te čuvam, ne trebaš ništa da mi vraćaš. Ima tu, od koga? Odno zemanjet. Kakav mental. Ne, nego ono, gotivim te do neba i mnogo si mi drag i ništa to neće promeniti i to je to. I od tebe gotivim. Mhm. Da. A 20 ljudi ovdje u kući priča kako sam ja tebe večer stala poljubim, ali ti si mene odbio. Kapiraš se za... A što se ti... Naravno se optrećem, zašto si mi ukanalio mnogo. Ja sam te ukanalio. Jes. Ono, kad je bilo. Da, mnogo. Dobro, eno, brate... Jo, samo ti kažem nešto. Kaži. Kaži to. Prvo ovdje je skočilo pola stola da tapše. Pa dobro i. Dobro i. Tebi je to dobro i na sve ostalo. Ti, ako je okruženo 10 pedera oko tebe, šta ti ćeš da se plaši da te pederi nema? Ti si, hoćeš da ti citiram šta si mi rekao, pošto mi se urezalo ovdje. Znam šta sam rekao, sve znam. I rekla si mi malo prije što sam rekao i znam sve. E, onda sam ja otešla dole i onda su oni sedeli sa mnom do 8 ujutru svi. Rajačić koji mi je taj dan rekao. Pre toga, kako su meni u Egiptu Turci i šejci i srali usta, dobro. Tako je, sve ostalo. On, njemu je bilo žao. Njemu. Došao mi je sutradan i rekao mi je, ja sad kad su prošle dva dana mogu ti kažem koliko mi je žao. Ja sam rekao za šta tačno, ne rekao za sve. Nisi ništa zaslužila od ovog, ništa sam ti ja rekao, a pogotovo što ti je PR rekao. Ali nije to sad bitno. Stvarno, ne želim ti nabijem gližu savjesti, jedi i uživaj. Ne, samo da znaš da te... Ne, ja sam svjestan da sam ja bio grub, ne kaže. Nisi bio grub, nego si bio povređen za nekih svojih razloga, ali umjesto da odeš sa mnom i da pričaš o tome, ti si odlučio da me ovdje poniziš pred svima, da im svima daš moć, da me sutra svi navedu. Nisam ja tebe ponizio, bre. Previše si me ponizio. Ja sam možda tebe jedino povredio, kao što si i ti mene povredilo nekim stvarima. Kaper? Kako? Pa jednostavno si toliko davala ovdje značaj nekome. Matej. Da. Dosta. Ja nekak... Tako stalo mama bilo da mene tad pre toga svega. Jeste. Jednostavno... Šta sam uradila? Šta sam rekla ono za dve godine i to? Pa nebitno sve, što je bilo, pričala si, ja mogu tebe da imam kada ja hoću, ja mogu ovo, ja mogu ono. Čubo, molim te, pričamo nešto, please. Pričamo, nešto ozbiljnije malo. Jednostavno neke stvari koje je realno, ako si ušao u odnos s nekim da sediš po ceo dan, ne trebaš da kažeš. I ti sama to znaš. Nisam osjećala da treba. Ne, okej. Desilo se... Evo, jedem malo. Manđato? Malo, bet. Voj manđato, voj vo manđar. Pa malo neki. Sandvič, oj? Pa neki sandvič i... Palačinke. Da, od šti palačinke. No, tu mora, I'm sorry. Jebi ga, ja... Evo, sutra sve ćemo sutra napravimo, bit ćete oduševljeni. Imamo trasu, vidiš, zaradiš i izvaskaš.
Koliko si dao Ivanu par? Koliko si Ivanu dao par? Koliko si Ivanu dao par? Ivanu sam dao 500. Dobro. Imamo 500 kod ovog... Ace? Ace, to je Soma. Dobro, kom si još... I Jordanki smo dali. I Jordan si dao koliko? Pa 160, koliko si ti dao bio? Dao sam još 160, ne da oko 300 treba da nam dao. Dobro, a što si ti oznojio to? Ja sam igra, sam bio da vežem, brate, pesna škola, džuskanje. Ja i Barbie pratili smo Rita, mada ona... A? I Barbie igrala? Pa celu noć smo igrali. Da, ona je džuskala, radila preko mene, smo treću smenu. Džu... Bravo, Barbica. Barbareva. Ne, okej. Okay. Slušam te sve. Sve te slušam i mnogo uvažavam sve što mi pričaš. Ma ja isto sa tvoje strane, okej. Okay, ja lažem me, samo nikad molim te. Ne, da lažem te, možda sam ja Pejom. Pogrešio zato što ti nisam izveo to veče i pitao neka pitanja koje treba da te pitam, slažem se s tim, ali jednostavno sam bio povređen kao što si ti bila povređena. Nisi bio povređen kao što sam ja bila povređena, ali nećemo da merimo to. Pa samo... da nema, ti, nemoj ti da računaš to što ja sam malo hladan. Ja jako sam hladan. Ti nisi hladan. Pa dobro, ali ja... Nego si samo, po mom mišljenju, gledaj se dobro. Mogu ti kažem ovako, kako ja to vidim? Kaži čoga? Meni dođu ljudi i kažu mi, on se uplašio, kao da ćeš ti njega da izvozaš, da ćeš da ga nešto zeznaš, da ne može da ti veruje i ostalo. A moje pitanje svega toga je bilo, od početka ima takav plan i samo se folira. Ne. Tako da, ja sad to što ti meni kažeš, verujem ti 1000%. Ja ti kažem sve iskreno, kako se ja osjećam i kako sam se osjećao u tom trenutku. Kako sam se osjećao? Pa, kad se te povredio, stvarno sam legao, malo sam ne, i zapitao sebe. Kao, evo te, da sam trebao, da nisam. S jedne strane mi je s jedne strane mi je ono krivo, s druge strane nije. Pomešano osjećanje, ja sam bio povređen. Kako ti imaš osjećanja generalno? Ako ti je teško da mi kažeš zbog bubica i bilo čega, ne mogu. Ma nije mi teško što bi mi bilo teško. Kako imaš osjećanja? Prema tebi? Da. Pa sviđaš mi se kao lik. Šta to znači? Pa, kao osoba koja ono, s kojom mogu da se družim ovde, s kojom mogu da provodim vreme. Znaš kako je ispala? Kao da ja tebe jurim, da ja kao neke nade imam, a kao da ti i ja nismo pričali samo o tome i da nismo sa istim stavom u sve ovo. Da, da, kapiram što ćeš da kažem. Ne. Mislim, ja mogu da budem najiskrenija na celom svetu prema tebi. Ne, ti mene ne juriš i nemo ti se obraćaš pažnju na druge ljude ovde, da li ti neko nešto kaže, da si ti mene jurila, tela da poljubiš i to. Ne, nego večera su svi, Đorđi, je rekla Bebici i Teodori, on, a za Bebica i Teodora, Bebica me mrzi. Znaš da me mrzi. Do. Oni su mi rekli kako je njima Đorđe došla i rekla tri puta večera stala ga poljubi kao on je nju odjebao. I sad gledaj Đorđe koja kao mene izvela napolje, on mi se izvini zbog svega. Ja sam joj rekla nema pozdrava. Ali pričamo nešto terzo, molim. Pričamo nešto malo ozbiljnije. Da. Ja sad kao odjebi, a? Ne, nemoj sada nikada odjebi. Sada odjebi, a kad živeš, Terza je dobar, a? Ti si meni uvek jebe dobar. Jebe vas, ustano. Aj, sedi s nama onda. Sve vas jebe. Sedi s nama, ajde. A puši ti, kurac. Aj, ne, seri, se sedi ovde sa... Ne obriđi se, Terza. Evo, brale, uzmi sedi palačinjaka, uzmi palačinjaka. Molim te, ti si meni najomiljeniji čovek, ajde. Kao odjebi, Terza, puši. Ne, sedi sa nama i uzmi... Puši ti, kurac. Jebe vas, ustano, nemoj mi se obraćite više. Kao, ne možda mi ispustiti, kažeš? Ne, nego pričamo nešto važno, a dođe s nama, molim te. Sutra kako će biti? Ti si mnogo meni važan, sutra kako znaš će... Važi, kad je pivo i sve to, te zove važno. Jedan važan si mi i sutra i uvek i svaki dan. Važi. Hvala. Znam, zajebao se, ne bih. Znam, ja se zajebao. Uglavnom, kao... Čorti je rekla, kao tri puta si večeras pokušala ga poljubiš, kao rekla je, nije mi jasno zašto ne odjebe od njega kad ga boli kurac za nju. Kapiraš, baš je glupo. A što se ti što baziraš na te reči? Zbog tebe. Pa dobro, zbog mene, okej. Okay. Ali ti i ja treba ovde da imamo... Ja tebi ne želim ti da kažeš budem meni, teret okay. u životu. Ti meni kažeš da se ja baziram na neke ovde reči nekih drugih ljudi, naravno. A ti sama se obaziraš na reči drugih ljudi. Mm-hmm. Jel' tako? Tako je. Pa šta onda, o čemu to? Ti si dozvolio drugim ljudima da utiču na mene, tvojim postupkom. Pa dobro,
Vremenom će to sve da... Ne, nikad ne možeš da pogledaš. Ti kad ovde daješ izjavu... Ma, nije poenta, nego ja stojim i onda gledam tamo. Slušaj, nemoj, molim te da ti budem nikad opterećenje i da imaš ikakvu obavezu prema meni. Ma, nisi ti u meni opterećenje, ja sam ti rekao neke stvari. Znači, ja s tobom da imam ovde normalan odnos. Nisi mi to rekao. Rekao sam ovde kad smo stajali. Ti si rekao ja neću da imam s tobom... Ti si ovde kad si stajao se drao na mene i bio si jako neprijatan. Ja sam jednostavno rekao da neću da imam s tobom odnos neki preveliki. A ja sam rekao da hoću. Ne, ti si rekao da nećeš nikakav odnos. I šta onda? Ispalo je kao da si ti mene odbio. To mi je Kadra danas rekao. A što sam tebe odbio? U kom smislu? To je Kadra meni danas rekao. Ja sam mu rekla da mi je mnogo stalo od tebe. Za onu poštetu me zazao i rekao mi je kao, mislim da je tebe puklo sujeta jer tebe nikad niko u životu nije odbio. I ja njemu kažem, nije me niko odbio, ali nije ni Peja. Nego me povredio i izdao me ovde pred svima i ispao je baš loš prema meni. Ali mene ne radi sujeta. Ma kapiram šta ti hoćeš da kažeš. Ne znam da li kapiraš. Nego je pojenta što ti... Ti nisi navikao da neko bude tako iskren. Nisam navikao da je neko iskren tako. Da, pogotovo ja, da. Ne, nije da nisam navikao, nego jednostavno te ne poznajem skroz da bi mogao da kažem da si 100% iskren. Da težiš ka tome da budeš maksimalno iskreno težiš. Kao što si mi malo pre... Misliš to, jel? Pa mislim, zato što si mi malo pre kad smo izašli da se šetamo rekao neke stvari kao što sam ja tebi rekao neke stvari. Mnogo sam iskreno prema tebi. I po tome se gleda iskrenost. A kapiraš? Da. Znači, iskrenost se vremenom gradi. Ne mogu ja da uzmem da kažem ti si prema mene iskrena zato što si ti meni... Ti si prema mene ustrao pa si onda mi dao priliku da budem iskrena, jel? Ne dajem ja tebi priliku. Nego šta? Nego jednostavno se družimo. Ne. Ti i ja smo se družili od početka. Dobro i. Ali prvo si mora da me ukanoniš. Ja sad tebi dajem priliku da se mi družimo. Ti tako to vidiš. Ne. Nego šta? Nego naš kako gledam. Prvo si me ustrao ovde pred svima, a sad mi kao daješ priliku. Pa jednostavno, zato što... Zašto? Šta sam uradila loše da mi ono urediš? A ja, slučajno, ti i ja imamo odnos drugarski, to je pod jedan. Družili smo 6-7 dana, ja jednostavno ovde u realitiju nikad nisam bio. I ne znam kako je to... A ja sam bijela. Ali, pazi, ovde ustane čovjek pa udari nekog, ubije ga. Na mestu. I izađe napolje i kaže nisam teo to da uradim. Dobro. S druge strane, moje osjećanje tada u tom trenutku su bila ugažena. Ugažena? Pa da. Zbog mene? Da. I onda jednostavno... Si iskren sad? Da, pa iskren sam, što bi te lagao, viš da te gledam u oči, što bi te lagao. Kažem ti iskrene neke stvari. Dobro, zašto nisam verovala u to? Kako se ja osjećam? To mi je Kadra rekao, ja sam mu rekla da nije u pravu. Kadra? Ja s Kadrom nisam ni pričao tamo. Nema veze, rekao je da je njegovo mišljenje. Da sam ja pogrešila ovde, jer kad je nekom stalo do nekoga, a ja izjavim kako za 2 godine, ne znam, neke stvari,